lagano stoji sve, znači ukolo ne postoji način, kutiju koja izgleda ovako. Da li mene neko troma, zlati Rolex koji blej lagano ovde su još 20 euro u kesici. I posljedno ljudi, moje vidjaj, ja sam kao što vidite danas. Svi kada pomislite o plaži, logično svi to gledaju kao najzabavnije mjesto, gde se kupa da se društvo gde plejite u moru. I dok neki prave zamkovi ovdje igraju se sa društvo na plaži, ostali koriste detektor metala i traže zakopane pare, telefone i sve vredno što se nalazi ispod zemlje. Ja znam da dosta vas misli da je ovo nemoguće da iskopaš i da nađeš kutiju sa parama, ali to ćemo danas vidjeti i eksplodirat će vam mozak. Okej, krećemo od ovog lika ovde koji je kao što vidite izvukao svoj detektor metala koji izgleda ovako. Ja sam uvijek mislio da ovo tipa lažno, da jednostavno nema šanse da pronađe nešto ispod zemlje, ali evo vam dokaz da radi 100%. Da pronađe metal zapišite i kao što vidite da u stvari je pronašao metal, ali ovog puta je nešto beskorisno nekam. Najčešće ćete pronaći gluposti kao što vidite ovde, otpad, metal i sve to, ali u nekim slučajevima. Ukoliko imate baš puno sreće ljudi, možete pronaći i one najljuđe stvari, znači pazite se ovako, ovaj lik je skontao da mu ovde pišite. I već tole sada vidite da se nešto sija ovde. Ti nekovi su odlučili da pogledaju šta sam pronalazi ovde u toj kesi. Ljudi, jeste spremni za ovo? Znači, pazi sad, moment istine, šta se nalazi u ovoj kesici, ljudi? Možda bude samo metalni kamen ili neka glupost. Ovo izgleda kao da će biti nešto... Me zezaš. Ne me zezaš da su pronašli 500.000 evra na plaži. Za ovo treba imaš jako puno sreće. Znači, ja ne mogu da verujem. Lik je pronašao u kesi. Nenormalno puno para, ljudi. Ovo su novčanice od 100 dolara. Ja sam ubeđen da ovdje ima par desetina hiljada. Znači, meni kad bi se ovo desilo, ljudi, ja bi poludeo. Ovo je nerealno. Rekao sam, znači, ovo leto 100% kad budem otišao na plažu. Ako ne sam detektor laži, zato što ovo tu je... Šta? Ali to nije sve, ljudi također vole pored plaže da istražuju ispod vode zato što se ispod nalaze još luđe stvari. Postoje detektori metala i za vodu kao što vidite ovde. Ispod se također nalazi milion stvari što čovjek ne može da vidi zato što jednostavno ne vidiš svaku situ stvar. Lik je izašao da uzme dah kao što vidite ovde. O, pa ne, znači vidi se tačno, o, ja mislim da već vidim para ovde, ljudi. Pa zjedan za vas, ali mislim da sam vidio tačno 20 eura ovde ispod. Ali mene neko troluje. U kutici je 20 eura zajedno sa nekim zlatim satom. I da, to je bilo to zbog čega pišti ovaj detektor metala, ljudi, ja ne mogu da verujem, znate što se dešava. A i zamislite da nađete ovu moru, ja bi poludeo. Znači, trese mu se ruka jer ne može da veruje šta je upravo skontao. Nenormalno, znači kaže ne može da diše, Rick, bukvalno. U pitanju je najlaganiji zlati Rolex koji blej lagano, ovde su još 20 eura u kesici. I zuništavajte like na ovom videu ako želite ja da usnem detektor metala koji vidite ovde u videima. I da probam sam da snimim svoj klip gde istražujem plažu. Prošle godine sam rekao da ću to snimati, ali nažalost, nisam uspeo. Ovo je ovdje lik je ubedljivo najjači i najbolji istražitelj vode ovdje u pitanju najtamnija reka u kojoj ne možete ništa vidjeti. Za prvu stvar je pronašao neku flašu ovdje, to je totalno nebitno ako mene pitate, ali gledajte sad. Tu ima još par stvari, ne maska za rodljenje što je totalno nebitno, ali gledajte sada kad krene da nalazi skupe stvari, znači ja ludim kad to vidim. Jer realno ne možete imati toliko sreće da nađete tipa telefon, ali ovdje lik je baš sad, kad sam ja rekao pronašao telefon ljudi ovdje. Koji možda čak i radi, znači, oh fuck, malo je polovjen, ali opet lik je našao telefon u vodi, to je nemoguće. Pronašao je naočare koje imaju bukvalno dijamante ili neke kristale na njima, što nije toliko jeftino. Bukvalno roku od 2 minuta. I uspio da pronađe Apple Watch, ljudi, vjerovatno znate da je ovo onaj smart sat koji Apple prodaje i ovo je ponosno skupo. Ili sekund posle toga, još jedan telefon bez problema, znači ja ne mogu da verujem. Ovo mi definitivno izgleda kao neki iPhone, da bukvalno iPhone XS, ja nema šanse. I još jedan Apple smart sat, ovo je nevjerovatno. Čekaj, to je još jedan telefon. Ovo je haos, znači ja bukvalo ludim kada vidim ovo. I ključ, Rick je bukvalo bio ispod vode 11 minuta. Pogledajte vi šta su svi oni našli ljudi za jedan dan. Ovo je nenormalno bukvalo. Pa nema šanse. Ja odustajem od ovog ljudi, ja sad bi uskočio vodu i tražio sve ovo. Unižite subscribe ume ljudi, posjetite da je rok tema. Najjači povrdi su YouTube kako ne bi se propustili video gdje ću ja da istražujem. Plažu sa detektorom metala, a veliki pozdrav za Zukija i Pavla koji su već deo. Najjači povrdi su YouTube i nose također limited edition bajce. Znate i svi da ih možete uzeti naravno na dajcetražu.com/shop. Uskoro izlazi letnja kolekcija, tako da jedno čekam za to. Ovdje imamo još jednog lika koji se nalazi na plaži, ima svoj detektor metala. On je mnogo profesionalniji zato što ima i slušalice, da bi mogao jasnije da čuje, tako da odlučuje da vidi šta se nalazi ispod, kao što vidite još uvijek pišti. Posle pola sata, lik je iskopao rupu do Marsa. Ova rupa ima 3 km i još uvijek ništa nije pronašao, ali ima još uvijek detektor pišti. Da mislite kakav je to osjećaj, kada bukvalno kopate pola sata, detektor pišti, a vi još uvijek niste našli ništa. Znači da je nešto previše duboko zakopano, a čim toliko jako pišti, znači da je sigurno mnogo vredno. Tako da ovaj lik ne odustaje ljudi. Sa svojim mlađim bratom koji kao što vidite sad ima slušalice i kaže da se još uvijek čuje pištanje. Sunce je počelo da zalazi, ali lik još uvijek kopa i jednostavno ne odustaje. Pazi, ne bi ni ja odustao kad bi čuo da nešto toliko pišti. Pazi sad, polako dolaze do tog mesta ljudi i... What the f... Jel ovo pištalo, šta je ovo ljudi? Ah, ja sam pomislio da je miš neki na sekund. Okej, čekaj, da, izgleda to pištalo. Da, to im je pištalo non stop. Okej, pronašli su stvar, jako je sitno i što ovdje može da bude biti. Bukvalno imam osjećaj da neka limenka ovdje zakopana ili neka glupost. Lik je bukvalno kopao par sati da bi pronašao sat. Vidi, ja se baš ne razumijem u satove, ali ovo ovdje izgleda kao jako skup. On je otišao na internet proveri i košta 20.000 evra sat koji je pronašao. Ljudi, pogledajte ovo. Znači, to je isti taj sat koji ovdje stoji. Znači, bukvalno je za pola sata kopanja zaradio 20.000 evra. Ajde, zamislite to da vam se desi. Ljudi, meni bi bukvalno eksplodirao mozak. To je bukvalno taj sat koji je lik pronašao ispod deska. Znaš
škodeš da pažu sa svojim mlađim bratom, ali se zabaviš i prođeš sa to 20.000 evra. Ovo je nešto najnevjerovatnije na svetu, ljudi, ja ću ovo da radim 100% ovog leta. Ovakve mjesta gdje su vodopadi su najbolje za dražanje stvari zato što tu dolazi najviše turista. I sigurno svakodnevno nekom ispade nešto u vodu. Koliko ste kao ovaj lik imate baš puno sreće, možete uzeti vaš detektor metala za ispod vode. Pazi sad, znači lik je upravo mislio da treba da izađe napolje, skontao da ovdje nešto pišti i odlučio da traži i BOM! Izvukao je najlagadiji iPhone. Koje su šanse, brate, znači koje su šanse da ti se ovo desi, bukvalno nema šanse. Kad je došao kući očistio ga je skroz kao što mi to osušio ga je i radi telefon najnormalnije. Ovo je još jedna reka koji se nalazi dnevno milion ljudi i sigurno neko ispusti nešto. O, već je našao naočare, znači bukvalno nije ni ušao, a već je našao naočare pored broda. Vidiš, to nije toliko bitno, ali svaki put, znači bukvalno nađe naočare na svaki korak. Pa si ovo nije ni krenuo nigde. Čim tako nađe milion stvari, zna da će biti nešto dobro. Je se pomerio 5 metara od svog broda ljudi i pronašao je kao što vidite ovo ovdje. To je na prvi pogled nije izgledalo kao ništa bitno, ali je lagano GoPro. Ali od tog momenta nije prošlo ni 5 minuta, a ovdje moj detektor metala krenuo baš jako da zuji. Ispod ove trave u vodi možete čuti pozivi kako pišti metal i uspio da prođe kao što vidite ovdje. Još jedan telefon. Brate, ja ne mogu da verujem. U pitanju iPhone 11. Je li moguće? Znači to je bukvalno isti telefon koji ja sad ovdje imam. Još uvijek radi, znači bez problema. Ja ne mogu da verujem. Znači, ovo kad bi se bilo kome desilo, svi biste bili najsrećniji ljudi na svetu. Da, moraš imati jako puno sreće da prođeš ovako nešto. Ovaj lik nije ni planirao ništa da prođe, znači imao je detektor metala na svog motora, ali pazi sad ovo dok je dolazio do motora, je skonto ovde, znači pazi sad pažljivo, uključite sva četiri oka, ljudi. Lik je skonto da se ovde nešto crni, lagano stoji sef. Bukvalno sef u sred ničega, ljudi, pored plaže. Pogledajte ovo. Nevjerovatno, znači ovo nešto te ne očekuješ da prođeš bilo gde, a ne pored plaže, bukvalno. Logično je zaključan jer je neko tu stavio svoje pare ili nešto i bacio ga. Prvo je podigao i kaže da je dosta težak, tako da sigurno ima nešto unutra, ljudi, se spremni sad za ovo. Znači pokušao da ukuca šifru, ali jednostavno nije uspio logično da pogodi. Drugi način kako možeš otvoriti sef je ako uzmeš i ako ga razvališ u zid, zato što jedno i to tako možeš da ga otvoriš, bukvalno nema šanse. Ali je i tad skoro da je to tik teško zato što je to bukvalno sef od čelika, nema šanse da ga uništiš, brate. Sve stoji najnormalije. Ali pazi sad, ovdje vidi nešto crno. Ispod toga se lagano nalazi ključ od sefa, ja ću poludati ljudi, znate koja se slučajnosti da prolađete, ovo sasvim slučajno. I još da ključ stoji pored ovog mesta, znači nema šanse. Logično je pokušao da otvore ovo sa tim ključem i kao što vidite, uspio je na kraju. Vrata se otvaraju i bam, ovdje se nalazi milijardu evra ovdje. Oh my god. Pa je mene neko zezo. Znači, bukvalno ne postoji način da imaš toliko sreće u životu da prođeš ovoliko para na plaži. Ja ne mogu da mi eksplodirat će mi mozak. Ovo je nenormalno, ljudi, gledajte, gledajte šta li pronašao. Ovo je nešto što realno ne možeš ni u jednoj ruci da vršiš. Ja bi se bukvalno plašio, znači ja bi mislio da ovo zamka da će neko da me ubije kad prođem ovo, tako da bi bukvalno pobegao u istoj sekundi. Znači, haos, druže, gledajte što ovdje ima sve. Ko zna koliko ovdje ima, ali Lik je uzeo ceo set, poneo sa sobom. To je to, tu je završio svoj posao. Također često ćete naći gluposti kao što Italik je našao nečije naočare, razumeš, što je totalno beskorisno, ali u nekim situacijama. Možete proći i sitne dobžiće što baš i nije specijalno ako mene pita. To su sve za sad realno gluposti, kao šta će vam to uopšte, ali pazi sad. Zamisli da prolaziš ovako dole, odlučiš da pogledaš malo bolje zato što je jako tmuta i tamna voda i prolaziš kutiju koja izgleda ovako. Ovo ovdje je vodootporna kutija i 100% neko ostavi ovdje bitne stvari koje ne žele da se pokose, ali im je slučajno ispalo u vodu. Ja ovo pronašao i sad je vreme da skontamo šta se nalazi. Pazi sad, on je sad izašao napolje iz vode. Vreme da vidimo šta se nalazi unutra, ljudi, jeste spremni. Znači ja očekujem milion evra ili tako nešto, ali sad ću vidjeti... What the fuck, brate? Znači na vrhu već stoji nečiji iPhone koji je kao što vidite ovdje, ali ispod ima još telefona, znači ja ne mogu da verujem. Da li je moguće da lik sve ovo pronašao u jednoj kutici koju je našao ispod vode? Pitanje je kao što vidite 4 telefona. Niki čak još uvijek rade kao što vidite ovaj telefon se samo sve uključio. Ha! Bukvalo 2 telefona rade bez problema. Srećom, on je uspio da prođe da devojku koja je izgubila telefon samo je pozvao i kao što vidite, da, to je to. Vratio je svima telefon koji su izgubili i ja ne mogu da verujem da je pronašao. On je išao sa svojim detektorom metala kao što vidite ovdje, pronašao čudne stvari dosta. I u istoj sekundi pronalazi Bluetooth zvučnik JBL, brate, gledaj ovo. Ova stvar uopšte nije jeftina i pazi sad, mislite kao to je to, razumeš, naći će to i ništa više. Ovo ovdje je moment kada nisu ništa ni tražili, znači bukvalno su spustili detektor metala. Onik je snimao čisto tako bez razloga jer je ovdje rekao da hoće se slikati tu na kamenu gore. Morate staviti u glavi da u ovom momentu nisu ništa tražili, znači nisu pokušavali da nađu ništa. Ben je se ovdje najlaganije za fotku na Instagramu, razumeš? I kameraman sasvim slučajno skonta da se ovdje nalazi nešto na iPhone, znači koje su šanse? Ajde recite mi molim vas, koje su šanse da lik bukvalno prođe nečiji telefon da nisu ni tražili sa detektora metala ništa. What the fuck, brate, je li moguće? Sad su trebalo skontali da jednostavno ne može se uključiti. Ali pazi sad, uključili su ga na punjač i bam, telefon radi bez problema. Oh, fuck. Da, znači sve radi ekran, bukvalno bez problema, najnormalnije.
Ja ne mogu, ljudi, poludeću. Jedva čekam da odem na letovanje i da istražim cijelu plažu detektora metala. I zuništite like ako želite to da vidite, ljudi, kliknite ovde kako biste postali deo Rockfama, najjače povede se YouTube-u, a gore kliknite za prethodni video. To je to, ja vam se ovdje odjavljujem, ljudi, i nadam se da ću ovog leta snimiti ovakav video, zato što ovo je nedopravno šta se ljudi pronalazi. Okej, čao.